Nikada nisam osjetio takav bol. Samo sam želeo da se agonija okonča. Uverili su me da će sve biti u redu. Mnogi pacijenti bol od kamena u bubregu opisuju kao najjači bol koji su iskusili u životu, čak jači i od porođajnih bolova. Bol počinje iz slabinske regije, širi se ka malom stomaku, mokraćnoj dešici, praćen je učestalim mokrenjem, vlažnim pozivima na mokrenje, bolnim mokrenjem, promenjenom bojom mokraće, čak i sukrvičom. Bolovi se često prelivaju i na digestivni sistem, tako da su praćeni mučninom pa i povraćanjem. Iako su simptomi jako burni i stanje akutno, ono što je dobra vest da nudimo rešenje 24 sata dnevno, bilo kog dana. Jedino čemu sam u tom trenutku mogao da se nadam, jeste da ću se probuditi bez bola. Osjećao sam da sam u sigurnim rukama. U Bel Mediku raspolažemo svom u svetu dostupnom aparaturom za razbijanje kamenja u urotraktu, te smo stoga u mogućnosti da za svakog pacijenta primenimo najbolju i najoptimalniju metodu. Govorimo o pravom personalizovanom pristupu u lečenju kalkuloze urotrakta. Mislio sam da sanjam. Probudio sam se bez bola. Rekli su mi da mogu da idem kući. Kalkulozna bolest počinje mnogo pre nego što dođe do akutnog stanja, a ona se može i preduprediti. Zajedno možemo izbeći ponovno stvaranje kamena. Vidimo se na kontroli za 3 meseca.